Sve Milovanović, vi ste uradili veliki posao. U našoj grupi ste drugi. Imate 4 pobede i 2 poraza. I sa tim plasmanom, mislim, koliko nosite u ovaj nastavak. I sa tim plasmanom mi imamo određene šanse, mada ste vi uvek optimista i očekujete se igra dobro. Tako da će ovaj završni play-off biti ono što će biti u svakom slučaju i kruna svega. Prestoji utakmica u Kragujevcu. Naravno, vi tražite od vaših momaka da i ovo dobiju. Ništa ne gubimo, ništa ne dobijamo, ali hoćemo pobediti. Tako je, baš tako. Ovo je pola puta. Završavamo u petak utakmicu u Kragujevcu. Očekujemo jednu dobru igru. Nema razloga, bez obzira na to što nema neki rezultatski značaj. Biti nama je značajno, imamo mi svoje brojke i lične i neke prestiže i tako dalje. Radnički je ekipa za poštovanje, ona ide u play-out, ali će preneti maksimalan broj bodova za play-out. Ovo su dobili 5 utakmica i svih 5 prenose naših, 9 ili 10 prenose do 4, ali tako je, tako je, sistem je takav. Zadovoljni smo ovim što smo uradili, želimo i više od toga, radit ćemo i za ove utakmice jedne nedelje pauze, mi ćemo normalno provesti radno, pauze u smislu toga da nemamo utakmicu drugog vikenda, a iza toga igramo 2 kola, do tada će biti mnogo toga jasnije, očekujemo jedan i za ove utakmice, očekujemo jedan dobar rad i kvalitetne igre u play-off. Ja bih rekao, ovako figurativno, da ste jedan deo prvenstva, vi i vaši košarkaši igrali s džakom cementa na leđima. Kako igrali ste? S džakom cementa na leđima. Pa bilo je toga, realno, najgora varijanta je bila, vi sećate tog perioda kada je Pavle Stepanović i Miloš Vukičić su imali povredu u isto vreme, dve nedelje bez treninga i to je negde nam oduzeo možda jedan bod, ali to smo uspeli da prebrodimo, ekipa je ozbiljna, čitav ovaj naš staff, kako se popularno kaže, jako konkretan, radimo svako na nivou svojih mogućnosti i obaveza, tako da očekujemo da tako nastavimo. Očekujemo neke lepe rezultate, bit će jako zanimljivo da prođe ovaj petak u zdravlju, da kaže se niko ne povredi i iza toga okrećemo novi list. Već ćemo o tome pričati. Kako se kad počinje play-off? Play-off počinje sada u datume. Znači, ovu nedelju u petak igramo, sledeći vikend ne igramo, za 14 dana. Videlo se, hteli mi to da priznamo ili ne, ali videlo se da lakše dišete, da tako kažem, kad ste imali pun roster. I vi i ekipa. To je istina. Naša ekipa je taj džak nosila dugo. Dolaskom ova dva mlada momka smo došli na jedan nivo da imamo popunjen roster u određenoj meri i da možemo da igramo adekvatno sa ekipama koji imaju mnogo veće budžete od nas, koje su uložile mnogo više, ali mi ulažemo rad i nešto manje, tako da tu smo nekako. Jedan ova utakmica će biti prilika i za ove momke koji su došli, ali sveukupno da se razigraju i da se, da tako kažem, i psihološki i fizički pripreme za glavni boj. Sve je bolje, mi radimo u jednom kontinuitetu. Uvek dolazak novog igrača je najteži za njega, nama normalno lakša, imamo problema koje moramo da rešavamo u hodu, ali to je deo posla i mi to radimo vrlo ozbiljno. Ajde da preskočimo Kragujevac, pa ćemo onda da razmišljamo za dalje. Tako je, radujem se, play-off i Kragujevac je prvo blizu, a igrate u petak? U petak u 15:30 igramo, termin je Sveti Jovan, ovo su dani praznika Krstoga. Petak u 15:30. Sveti Jovan, 15:30, bolje nego u nedelju. Da se ranije vratite. Tako je. Hvala lepo, srećno. Sve najbolje.